Nemate baštu, a želite da uzgojite krompir na svom balkonu i to zapravo danas nikada nije bilo lakše. Zato vam u ovoj epizodi predstavljam jednu novu izmišljotinu. U pitanju su soliteri od gajbica za uzgoj krompira na malim ili velikim balkonima, gde koristite seno, mrtvu koprivu kao resurs, malo komposta, reciklirate tako što koristite stare gajbe i možete da proizvedete čak 30 kg mladog krompira na svom balkonu, pri čemu čitava ova konstrukcija, odnosno soliter za uzgoj krompira, zauzima vrlo mali prostor, zapravo zauzima prostor koji bi svakako zauzela samo jedna gajba. Najčešći problem koji čitam ispod komentara naših epizoda jeste: ja te pratim, ali nemam baštu. Zapravo bašta vam nije potrebna da biste uzgajali svoju hranu, jer možete to da radite i na balkonu. Zato ću u ovoj epizodi da vam spojim vrlo zanimljive stvari, a to je seno, krompir, reciklaža, gajbe, malo komposta i radimo proizvodnju mladog krompira na balkonu u nečem što sam onako kreativno nazvala soliteri za krompir. Kao što vidite, pada kiša, ali mi snimamo i po kiši jer ova informacija treba da dođe do vas i to treba da dođe na vreme. Zapravo, ja sam potpuno ubeđena da ste svi vi koji nemate svoju baštu već pokušali da uzgojite krompir na balkonima i pritom uzgojili ga ili u cekere ili u nekakve saksije gde ste stavili mešavinu 3-2-1, ubacili krompir i imali dobre rezultate. Ja sam u tom sistemu uvek imala dobre rezultate. Ali sada govorimo o nečem malo efikasnijem. Zapravo, ja sam s razlogom izabrala gajbe. Evo, pogledajte, potrebne su vam ovakve gajbe, mogu da budu plastične ili drvene. Ja uvek recikliram svoje plastične gajbe jer zbog uzgoja voća i povrća, zapravo puno presade, uvek imam veliku količinu plastičnih gajbi. Jako je važno da reciklirate, ali o tome neću sada da govorim. Ovdje ću da govorim o praktičnosti ovog sistema. Zapravo, ove gajbe mogu s lakoćom, ako su istog tipa, a treba da izaberete gajbe istog tipa, da se postavi jedna na drugu i na taj način ćemo napraviti pravi soliter za uzgoj krompira. Prednost je što ovaj soliter može da se stavi u jedan ćošak balkona, dakle zauzima prostor jedne gajbe. Prednost je što možete da postavite gajbe na nekoj vašoj visini, dakle tu može stati 7-8 gajbi i da imate zaista ozbiljnu proizvodnju mladog krompira na balkonu. Prednost je što možete ponovo u istim gajbama da sadite krompir. Dakle, velika prednost je održavanje. Potrebne su vam gajbe ove dubine zbog velike količine krompira koje ćete proizvesti. S obzirom da imam iskustvo u balkonskom izgoju u različitim načinima reciklaže, mislim da je uzgoj krompira u gajbama pokazao zaista najbolje rezultate. Evo, mislila sam upravo na ovo. Možete da napunite te gajbe, odnosno da ih posadite, pokazat ću vam sada kako, i onda da stavite jednu na drugu gajbu, na taj način dobijete jedan soliter. Pritom, kako krompir bude rastao, on će svoje listove da sa strane izbacuje i na taj način zaista neće ometati rast niti jedna gajba donjim etažama. Kada zalivate, recimo odozgo, možete obilnije da zalijete gornji sprat i onda se on cedi i na taj način zaliva i donje spratove. Na taj način će voda doći i do donjeg sprata. Vrlo je praktično. Ne morate da rotirate ove gajbe, ne morate da im menjate mesto. Jednom kad ih postavite, stavite ih samo na neki malo sunčaniji deo balkona, recimo da sunce može da ugreje, odnosno da osvetljava čitavu jednu stranu i to će biti sasvim dovoljno. Jer ovdje ne govorimo o zemlji 3-2-1, ovdje govorimo o uzgoju u senu, zapravo o permasaksijama. Ono što vam sledeće treba jeste seno. Ukoliko živite u gradu i ne možete da nabavite seno, ne treba da vam to predstavlja problem. Možete da pokosite bilo kakvu travu u okruženju i da je stavite na nekakav čaršaf i malo prosušite. Ne treba da bude sveža, treba da bude suvlja trava i da je koristite jednako kao seno za oslojavanje. Ako možete da nabavite slamu, ovdje je i slama opcija. Zapravo sve što se nalazi od resursa u vašem okruženju je opcija. Može čak da se radi sadnje i na lišću. Zatim vam je potreban krompir. Krompir bi trebalo da bude naklijan,
Ako nije naklija, nemojte da brinete, klijaće u samom senu. Možete da uzgojite onaj krompir koji vam se dopada za jelo, a možete da kupite i semenski krompir koji će vam zaista garantovati rezultate. Za tako nešto savjetujem da pogledate prethodne epizode o sadnji krompira gdje sam upravo o tome govorila. Ono što vam je još potrebno jeste kompost. Ne morate nužno da imate vlastiti kompost, možete da kupite recimo supstrat za sadnju povrća u poljoprivrednoj apoteci ili u nekakvom vrtnom centru i to će za početak biti sasvim dovoljno. Potrebno je jedna manja vreća jer nećemo koristiti puno ovog komposta, a ono što vam je dodatno potrebno jeste i mrtva kopriva i sad idemo u berbu mrtve koprive. Sada sam došla do svoje gredice po mrtvu koprivu i želim da vidite kako je ova gredica zaista ispunjena mrtvom koprivom, to nije slučaj sa svim gredicama. Zapravo sve gredice u bašti u kojima su bile posejane mahunarke imaju na sebi mrtvu koprivu i mišjakinju. Mrtva kopriva i mišjakinja su indikatori humusnog tla. I one mi nepogrešivo govore da sam uspela sa humifikacijom ovih permamodela. Dok drugi permamodeli u kojima je recimo bila zona pinciranja puni su pirevine i oni mi govore da nisam bila dobar domaćin. Zapravo tu je bila jedna vrlo zahtevna kultura, u pitanju su kulture koje pripadaju prvoj kategoriji plodoreda. Zapravo najviše vam gredicu iscrpe upravo tikvenjače, dinje, lubenice. Na taj način, time što nisam dodala i nisam čak i mogla da dodam neku treću kategoriju plodoreda, ja sam potpuno iscrpela te svoje gredice. Tu je nikla pirevina i ja ću tu morati da rešim ove sezone upravo smenom kultura. Sada na tim gredicama ide ili krompir ili mahunarke. Kada je u pitanju mrtva kopriva, ona vam u ovom sistemu treba kao resurs za kalijum i kao izvor enzima. Neophodni su nam enzimi za ovaj fantastičan proces u samim gajbama, a mrtva kopriva je i u prošloj sezoni pokazala da je fantastičan resurs za sadnju krompira jer je dala apsolutno najbolje rezultate. Znate kako se kaže, neki ljudi plešu na kiši, a neki jednostavno pokisnu. Ja sam od onih koja pleše. Ali također da mi nije ove divokoze u meni, ja bih sada u nekoj toploj prostoriji pila čaj i uživala u kiši. Ali ja hoću da završim ovu epizodu zato što će na taj način informacija ranije da dođe do vas. Zapravo, ubrala sam punu korpu mrtve koprive, ove 90% mrtve koprive, ima mišjakinje, ima malo pirevine, ili da vam prevedem to na nekakav jezik periodnog sistema hemijskih elemenata, u pitanju je kalijum, azot, silicijum, vrhunski resurs za sadnju krompira. I sada možemo da počnemo. Prvi sloj koji ćemo sada da stavimo u ovu gajbu jeste sloj sena. Oko sena smo se dogovorili malo pre. Potrebno je da potpodite ovu gajbu. Vidite kako je seno kod mene plesnivo, takvo seno vam treba. Nekih možda 5 cm. I stavit ću seno po zidovima. Pravite bukvalno kao neku kutiju za krompir. Sada ću vam približiti da vidite kako sam gnezdo napravila. Vidite, to je to. Pravo gnezdo. Sada je ova gajba sa prvim slojem spremna dalje za punjenje. Sljedeći sloj koji stavljamo je supstrat ili kompost do 5 cm. To je sasvim dovoljno i moram da kažem da je kiša konačno prestala. Sljedeće ću poređati krompir. 3 krompira idu na jednu gajbu. I sada na red dolazi ova mešavina trava. U pitanju su mrtva kopriva, pirika i mišjakinja. Najviše ima mrtve koprive zbog kalijuma. Kalijum je neophodan za rast krompira i kao što sam rekla, najbolje rezultate sam dobila sadnjom krompira na mrtvoj koprivi. Sada ćete vidjeti kako ću da napravim nešto slično vencu oko svake ove kratole.
napravila sam prava gnezda. Sada preko svakog krompira ide šaka ovog komposta ili supstrata. I sada preko ovoga ide 10 cm sena, odnosno konkretno moramo seno da stavimo do samog vrha gajbice. To je sasvim dovoljno. Kada ste posadili svoj krompir, potrebno je da napravite brzi, najjednostavniji i najjeftiniji aktivator za permamodele, odnosno za permasaksije. U 1 litru vode stavit ćete 100 grama šećera. To je potrebno dobro promešati. Pomeša se sa 9 litara vode i time se zalivaju vaše saksije, odnosno u pitanju je jednokratno zalivanje aktivatorom. Aktivatorom se ova permasaksija zaliva samo jedanput. Ja sam ovo već razblažila u kanti sa 9 litara vode i vi ćete staviti litru aktivatora po jednoj ovakvoj saksiji. I prestala je da pada kiša, ja sam suva, presvukla sam se i sada mogu detaljno da vam pojasnim koje su vaše dalje obaveze vezano za ove gajbe. Zapravo ideja je da i do 10 gajbi posadite, stavite jednu na drugu i na taj način proizvedete i do 30 kg mladog krompira na vašem balkonu. To je zaista moguće zato što sam ja najbolje rezultate dobijala baš na ovaj način. Vaša dalja obaveza je da redovno zalivate ove gajbe. Ne morate da ih okrećete, da ih sklanjate, da ih prevrćete u zavisnosti od toga koliko sunca dopire svakoj etaži. Samo je bitno da budu postavljene tako da sunce dopire do makar jedne strane kompletnog ovog solitera u toku dana. Povremeno je potrebno zagrtati ovaj krompir senom ili travom. Zapravo kad nikne krompir, vi ćete svežim otkusima, svežom travom, ako živite negde u urbanoj zoni, sigurno imate neki park u okruženju, zapravo da travom zagraćete 2 do 3 puta. To je sasvim dovoljno. Krompir kako bude rastao, njegova lisna stabla će izlaziti bočno. Dakle, samo će se pojavljivati sa ove strane. Čitav nivo će pasti. Ovo je tek napunjena gajba, tako da je nivo do vrha, ali verujte mi da će čitav nivo pasti i da će svaki krompir imati slobodnog mesta za rast. Zapravo je ideja da vi 10 ovakvih gajbi, makar 10, stavite u neki ćošak svog balkona i probate da na ovaj način, na najjednostavniji način, proizvedete mladi krompir za svoju porodicu, jer možda nemate baštu, ali zapravo ako imate jaku volju, vas ništa ne sprečava da proizvodite hranu i na balkonu.